Pozdrav moje drage dame. Opet otvaramo novi paket Avona, znači da imamo šta sam to kupila ovaj mesec. Pa kaže, prvo znači uzela sam u kompletu sa ovom kesicom, ovaj Today, Tomorrow, Always for Him, znači uzela sam za Ivana i ovaj ženski za mene. I mogu vam reći da sam blown away, znači fantastični parfemi. Nikada nisam osetila nešto tako, ono, jeste jak, ali nije onako zagušujući, znači baš je prijatan i onako je, baš se osjeti onako da je ekskluzivan i da je onako ženstven i stvarno, mislim ovo je za žene. Zaista onako jedan damski parfem, baš mi se dopao. I ovaj muški je isto odličan, zaista, ono, baš onako jaka nota. Uzela sam ovu četku za lice. Oprala sam je sa baby šamponom i onako baš je fino, ono, tek par ovih dlačica je otpalo, znači zaista je super je kvalitet i zadovoljna sam. Dalje, ovo sam uzela kremicu, pošto skupljam neki paketić, pravim za drage osobe za novu godinu, pa sam sad počela tako da kupujem neke sitnice, između ostalog ovu kremu. Koja onako fino miriše i baš slatka. I ovo mi je tako bilo simpatično kao neki novogodišnji poklon. Krema za ruke. Ovo sam uzela za leti. Ovo je za stopala krema koja je fantastična. Znači fantastična od lavande. I sama je koristim. Znači baš je odlična. Ovo sam takođe uzela za neki paketić od vanile krema koju sam uzela pre nekog vremena i jako lepo miriše, onako jedna onako fina solidna krema. Ovo sam uzela za leti, ovo je body scrub, znači od vanile, fantastičan, jako mi se sviđa. Takođe uzela sam i ovu kremu za ruke od vanile koju sam i pre uzimala, onako baš je super iška, sam imala iskustvo sa njom i pošto ja obožavam, znači taj miris vanile mi je fantastičan. Ovo sam uzela neki novi parfem, ima ovaj The Rare Diamonds Pearls Gold, tako nešto, neka kolekcija. I ovo je onako baš lep, mogu reći da mi ovo je možda čak i najlepši od sva tri parfema iz te kolekcije Diamonds. Ima oko zanimljivu bočicu, baš je fino. Ovo sam uzela tri ruža. Sad kako se zovu, ne mogu da se setim. Uglavnom, ovaj jedan je znači krem, jedan je crveni i treći je isto crveni, ali onako dosta je svetlji, više ide na narančasto. I fini su, onako zadovoljna sam skroz. Ovo su iz kolekcije dugotrajnih ruževa, znači pink i jednako jedan, pošto bila je jedna tamnija varijanta, to sam imala još ranije, mislim da se zove Eternal Flame, tako nešto nijansa, koja je jako lepa, ali ova svetlija čisto sam htjela da probam. I eto, to je to, znači u suštini, ovo je ceo paketić. Nadam se da ste uživale i vidimo se uskoro. Ćao!